prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Novi automobil. Pepa i njena porodica danas idu da se provozaju njihovim crvenim automobilom. Da spustimo krov. Da, hoćemo. Pepa i George vole taj auto. Da li su svi spremni? Spremni. Onda krećemo. Volim naš automobil. Aha, i naš auto voli nas. Tutu! O Bože, automobil ne zvuči baš najbolje. Šta nije u redu, tata? Ne bih znao. Hajde da ga odvedemo do garaže deke psa. On može da ga popravi. To je dobra ideja, mama prase. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O Bože, tata prase, tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. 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 Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. A sada, koje dugme služi za podizanje krova? Ups, baš sam blesav. Aha, mora da je ovo dugme. Novi auto je tatu praseta poprskao vodom. Šašavi, tata, to nije za krov. Ovo dugme. Ups, nije to. Ovo dugme. Tata prase je zaboravio kojim dugmetom se podiže krov. Mislim da me ovaj auto ne voli. Hajde da pokušamo sa crvenim dugmetom. Ali sada je prestala kiša. Možemo li opet da otvorimo krov? Da, koje beše dugme? Crveno! Deka pas je popravio automobil. Vaš automobil je popravljen. Hvala ti, deka psu. I zadrži kusur. Hvala, tata prase. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja! Dobro je što opet imamo naš stari automobil. Sviđa mi se novi automobil, ali više mi se sviđa naš stari. Ja mislim da i naš stari auto voli nas. A vi?